Kakav je vaš komentar ovih mera aktivne politike zapošljavanja? Ja sam prošle godine preko baš nacionalne službe za zapošljavanje dobila samo zapošljavanje, tako da sam pokrenula svoj biznis, sada želim da ga proširim, tako da mi mnogo znači ovakav vid podrške da zaposlim neke nove radnike. Koliko radnika imate i koliko planirate da uposlite? Trenutno sam sama, planiram još dva radnika. Ove mere zapošljavanja će mi mnogo pomoći, jer mnogo toga može da se iskoristi i po pitanju mog napredka u poslu, a i sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, bukvalno ću dva radnika skloniti sa te njihove evidencije.